nije da se došli jedno u sredinu. To je jedna dobra futbolska sredina, Pirot je dobar futbolski grad. Radnički Pirot sa ovom upravom očekuje da maksimalno pomognete, da se spremite, pomognete da uđemo u drugu konferenciju. Kućni gradonačelnik će malo kasnije reći on svoje, ali sigurno izabrali smo od onoga što je bilo na tržištu futbolera vas, i od vas očekujemo da budete naši članovi. Ja ću sada vam dam kućne šalove koje smo uradili. Da vam želim kod došlicu i da se vidimo sutra na tržištu. Prvo, najbolji bi kažu i prvo sam se. Ja vas ću vrlo dobro. Prvo cijeli kod mora, odmah što se mene. Stefanović, Milan, Golman, Golman i Žitranje, kad je rekao, iz Mirota. Bivši, bivši. Da. Marko, nemo šta joj govori. Daša Marko, znam. Nek neko otvori. Otvorite svi. Saša Vasov, znam. Saša Vasov, nek je prebacio. Eto. Miša Đorđević, naš mladi talenat, jeste u Olimpiji ili Sarajevo, ali doći ćemo. Miša, mi gledaj. I danom će nema se da predstavljamo. Timo Kulajčar, ono se Pirot. I ovo je Boriša. Zabračić, Vojvođan. A ide Boriša. Borislav.